Bede operem tamo, ajde ti da neku korist imaš od mene. Zolo, ćemo da sedimo malo tu da pričamo, ili? Zlato, isto ti nije sporno. Mani se budabili niste. Kraj priče, samo kažeš, mršu ti kraj. Čemu ti se, čemu razgovor više? Ne pričam, samo pričati. Ne, šta da pričam? Nemaš, prijatno dođenje, gore posao. Neko je dona zlato, ništa od toga nije sporo. Še manice budalje će viš dalje. Ne ide, kraj priče. Še mrtva glava, pas porodi. Evo, spavam. Evo, tu da se skliste od zemlja, še uremen, pa imam 50 kiva. Tako je. Ma ja sam njemu rekao zadnji put u pubu. Druže, čim vidiš da on bilo dina i manje, da se svađam, s onda uvrijeđam, prijatelj si mi. Da, ako me čupaš, ako me gurneš, ako makneš od njega. Ti Filipe, ti si druže moj na njenom terenu. Ona je za tebe ovdje tata mata. Ona ovdje preživljava 4 godine i nije nikad diskvalifikovana. Ona je za tebe tata mata. Vidiš, meni je od ovoga će meni biti 5 dana muka, ona se smije od sada. Hoću, tebi će da bude muka. Meni je ovo najveća uvreda, ja nikad Vladimira nisam doživio, da mi se kaže da će mi neko ljeva promoći. Ja to nikad nisam doživio, da mi neko reka da će moj najmiliji biti jeba. Ona to doživljava stalno ovdje od nebitnih ljudi, da joj govore za majicu, za drugu. Ja nikad nisam doživio da neko kaže da će moj najmiliji biti jeba. Nikada. Ako ti ja kažem da si kurva, ti meni kaže da sam petnik. Neće sva zemska, hoće sada ti što te vodi u pet noće. Kaš krvare svi kad ima menstruaciju. Ma ne menstruaciju ići. Ne znam, ja nikad nisam imao potrebu da ženu vrijeđa. Nikada. Kad mi je najgore stvari što radila da mi prevari odnosno. Nisam šta je u toj ženi, ja ne znam. Pa ja hoću s njom. Znaš zašto ja ne pričam sad s njom? Znaš zašto ne pričam? Ja sam imao s njom, normalno sam mogu pričat s njom. Ovo, znaš zašto ne pričam? Ne pričam da se složim u glavi i da prođe jedno 2 dana da joj priđem i kažem mi na možemo razgovarati. Ti ne pričaš njom, pa ti vrijeđaš večeras. Da ona kaže da, da popričamo i da naš odnos onda bude normalan. Ma ne želi s tobom da pričam svaki, da bolje da postoji to, ne postoji kraj. Treba da riješiš odnos sa sobom. Kraj, ti ja ne želi, kraj. Onda se isprovociramo tako nečega i ne mogu. Ne želi da te vidi, tačka, kada shvatiš to, vidiš, sve to problem. Jedno ženje. Ti ne znaš kako uopće. Dobro, ti si nekako... Ti znaš da sam ja krenuo prekidat s njom odnosu. Znaš što? Iz najljepši odnos bili smo u nekad. Znaš da sam ja krenuo prekidat s njom odnosu? Da sam ja napravio nakon... Ma bolestan, to je sve da je prekinuo odnosu. Ti si čovječe bolestan. Sporta čovječe. Ti šta ti jeskog koji zimeš kao ja. Mani se mini vraški kraj. Ne postoji za tebe kraj. Pa će mrtva glava. Što ja govorim ja. Mance, što ćeš, mance. Ja se vrnem tu s kristenom koji imam 50 kila. Ti ko pička nabrijete i izbaci ko veći govan na kraju. Ja sam mu 100 puta rekao čim vidiš da se svađam negdje što... A bravo, mamca. Uzmi, čupaj me. Bravo, ti, bilo ko on, treba da bravo, me uzeo na prvu, ne da me upozoramo, nego da me uzeo za uho, izveo van, čača mi može biti. Da me uzeo za uho, otpeljao van i rekao mi 20 minuta mi držao bukvica. To sam mu rekao i u pubu i svakdje kad sam pričao. Ja sam tebi, Filipe, večeras na kauču rekao, tebi je najviše večeras krivo što si doživio od Kristijana ono što si doživio, te izbacili smo se. Što je on meni? Ja poštujem svakoga u kući i sve, ali onako na onaj način da me neko izbaci iz kuće, ono nije bilo s njegove strane kao da izbacuje dijete, nego te izbacio s naše sanka. Tebi je najviše krivo zbog toga. Čovjek, ovo je gurno me van. Nije te zagrlio i rekao, ajde napolje. Ali 20 puta me moli. Moli, jebi ga. 20 puta, stani. Ti praviš sebi velike probleme. Na prvu mi je to trebao napraviti, na prvu. Jebi ga, a onda je crni cvijele preksinoć križ za sve. Na
prvo, pa rekao sam ti 15 minuta prije toga sam se dotakao cveleta, njoj vani pa, pa mama za stolom. Ne znam koji... Pa šta treba napraviti u toj situaciji? Neko da. Se smije. Znaš što treba da napraviš? Ja sam ti rekao. Neko se smije, gore bit ćeš diskvalificiran. Da, sad se ja trebam s nekim hrvati ovo i otići. Ne, ne, ti treba... Ne. Na licu i češanje pisa. A ja sam tebi davno to rekao. Ti treba da pođeš kod Mine Vrbaški. Da, da kažeš, izvini Mina, izvini Ivana, izvinite porodice Vrbaški, da se vratiš ovdje i da nikad više s njom do kraja života ne pogledaš je. E, to treba da. Ali ti to ne umiješ da uradiš, jer ti želiš ovaj odnos i želiš da si sutra ovo potegni, prekni za 5 dana. Da, da hoćeš da prekineš, to bilo bi kao ja. Prekineš i staviš tačku, ponekad se ovako našališ, je zdravo. Ne, ti to nećeš i cao. Evo, ja se izvinjavam, meni i njezinoj porodici nikad više neću pozvoliti da ne greš. Koliko? Ajde, vidim. Evo, poslušat ću te, nisam to od prvog dana slušao. Evo, ajde, vidim. Nismo bili dobri sve što si mi rekao za njom. Sve što si mi rekao i sve što si me upozoravao i onda kad sam krenuo u odnos, a pričali smo o njoj prije nego što je došla ovdje. Da. I na dan kad je došla je svaki dan i nisam to slušao jedne riječi, sad ću to slušati svaki dan. Ali Filip, kad mi dođe potreba, iću razgovarati s tobom. Pomisli na tvoju porodicu, pomisli barem jednom od kad si ušao kako je njima. A kad ste mi pričali da je najveće zlo, ja to nisam vjerovao kako, zašto? Ne, ti si zlo. Kako? Ti si zlo za sebe. Ti si zlo za sebe. Manaš i manja, kažem sto puta.